u organizaciji udruženja pod nazivom Teslin toranj u Srbiji večeras sa početkom od 20 časova u Narodnom muzeju po prvi put biće održan Teslin dan u Leskovcu. Tim povodom sa nama su i predstavnici pomenutog udruženja, pre svega predsednik ovog udruženja Duša Sinadinović. Dobro jutro, dobrodošli. Potom član i jedan od osnivača Jadranka Gligorijević. Dobro jutro, dobrodošli. I takođe član i jedan od osnivača Dragana Miladinović. Dobro jutro, dobrodošli. Po prvi put u Leskovcu se obeležava Teslin dan. Odakle jedna ovakva inicijativa? Pa to dugo traje, znači već 30 godine projekat Teslin toranj u Srbiji. Onda je otvorena akcija, isto Teslin toranj u Srbiji, i onda je došlo da se organizuje udruženje. Kada ovako pogledamo, sa kojim ciljem se organizuje obeležavanje ovog dana? Pa, proslava Teslin dana rođenja, znači, slavi se širom u svetu, nekih delova grada je širom sveta, evo sada po prvi put i kod nas u Leskovcu se slavi Teslin dan. Bitno je reći da ste vi za večeras pripremili jedan program. Ja sam već na samom početku napomenula da obeležavanje tog dana kreće od 20 časova. Recite nam šta sve podrazumeva taj program i šta će sve to moći da vide oni koji posete Narodni muzej. Pa pripremili smo puno toga. Pored Tesline čarolije, koji će izvesti jedan član udruženja, tu je i govor o Tesli, zatim direktno spajanje sa Filadelfijom, naučnom fondacijom Nikola Tesla iz Filadelfije. Imamo veliku podršku što se tiče kako u Srbiji, tako i u svetu. Hteli smo da po prvi put u Leskovcu proslavimo ovaj dan u čast našeg velikana Nikole Tesle, dan kada je rođen. Dušane, ovde će biti prikazana jedna izložba koja nosi naziv Tesla i njegovo delo. Šta je sve ono što će moći da posetioci vide i što će biti prikazano u okviru ove izložbe? Tesla Art je, znači, deo udruženja Teslin toranj u Srbiji i deo naučne fondacije Nikola Tesla. Znači, to je umetnički deo gde umetnici, slikari i ostali u tom domenu stvaraju svoje radove i šalju na Tesla Art. To je, znači, inspiracija mnogim umetnicima u svetu koji vodi naše udruženje zajedno sa naučnom fondacijom Nikola Tesla. Biće prikazan i jedan film, čini mi se, njegova autorka je Slađana Milošević. Da, to je film koji se prikazuje samo u Narodnom muzeju, zove se Otkriće, traje 17 minuta, i ekskluzivno samo za ovu našu proslavu nam je Slađana Milošević poslala i bit će prikazan film Tesla, patenti i pronalaci, između ostalog. I za sam kraj je najavljeno to uključenje, odnosno povezivanje sa predstavnicima u Filadelfiji. Šta je zamišljeno da se uradi tom prilikom? Da li će to biti neki razgovor ili kako ste zamislili da to izgleda? Da, pa to je kratak razgovor. Filadelfija, znači, slavi 4 dana, kod njih je Teslin dan državni praznik i, znači, bit će međusobno uključivanje da bi se pozdravili manifestacija njihova i naša. Dakle, sad je ta razlika. Kod nas 1 dan, u Filadelfiji 4 dana. Kako biste to opisali? Filadelfija je, znači, prva koja slavi Teslin dan i već je manifestacija proširena. Prošle godine, znači, akcije Izgradimo Teslin toranj, ja, zajedno sa Nikolom Lončarom, Olgom Zorić i još nekima smo osnivači prve proslave u Srbiji Teslinog dana u Zemunu. Ove godine, znači 10. jula, u Zemunu je centralna svetska proslava ove manifestacije. Pošto je udruženje naše Tesla u Srbiji sa sedištem u Leskovac, bilo je reči da, eto, i naš grad, pošto već na karti sveta vezano za Teslu ima neki značaj, da mi to obeležimo ovde kod nas u Leskovac. Ko će biti učesnici ovog skupa? U Leskovac? Da.
u Leskovac, znači, po prvi put organizuje udruženje Teslin toranj. Naš cilj je da manifestaciju, ako je moguće, sledeće godine preuzme grad. Pošto mnogi gradovi u svetu preuzimaju manifestaciju, to postaje, znači, nešto veoma značajno, jer Tesla nije samo prošlost, nije samo sadašnjost, nego Teslina dela su budućnost. O tome se veoma malo zna i u budućnosti će mnoga Teslina dela da zažive i doće do velikih promjena. U sadašnjem vremenu, punom informacije, Tesla je nekako zapostavljen i o tome se ništa ne zna. Čisto se kaže Tesla je izmislio struju i to je to, što blage veze nema sa tim. Mi želimo da akciju izgradimo Teslin toranj. Šta znači? Znači, to je projekat, naučni centar, gde će sadržati zabavni deo, naučni deo, kulturni deo, ne znamo gde će i kako će da bude izgrađen, velika je podrška u svetu. Isto da kažem za udruženje Teslin toranj u Srbiji ima ogroman broj članova, više su ljudi sa zapada i iz dijaspore nego iz same Srbije. Samo da vas pitam, eto, upravo ste rekli da je više ljudi sa strane iz inostranstva. Šta ili ko je kriv za takvo stanje? Rekli ste i da se o Tesli i o njegovom radu malo zna. Gde biste onako pronašli glavnog krivca za takvu situaciju? Ogromna tema, ali ukratko. Možda neki Teslini pronašli patenti ne odgovaraju možda nekim da budu realizovani. Jednom rečju, Tesla je hteo da napravi takav sistem gde bi isključio rat, a gde bi omogućio besplatnu energiju na planeti, što znači da bi stvorio raj na samoj planeti. To možda nekom ne odgovara i zato je možda Tesla pomeren malo u stranu. Ali u poslednje vreme sve više i više se ta tema potencira, sve više i više Tesla koji je potiskivan vraća se kao bumerang i dolazi na površinu. Znači Teslina era tek dolazi. Znači mi ne slavimo Teslinu prošlost i sadašnjost, nego pričamo zato što Teslino vreme tek dolazi. Šta to znači? Koliko ste vi daleko odmakli u vašoj akciji Izgradimo Teslin toranj u Srbiji i uopšte koliko se je napretka postiglo u okviru istoimenog projekta? Pa projekat je dobio dosta nagrada, sertifikata više na zapad, znači ogromnu podršku na naučnu konferenciju 2011. u Filadelfiju i uključen je veliki broj ljudi iz Srbije, dijaspore i sa zapada. Priča se gde bi mogao da bude naučni centar. Isto da kažem, znači, Teslin toranj, projekat Teslin toranj je drugačiji od onog Teslinog tornja koji je bio na Long Islandu. Teslin toranj kao građevina je samo simbol, a oko njega dolazi deo koji je kulturni, koji je zabavni, koji je naučni centar. Teslin toranj sam je više kao građevina koja poseća na vizionarsko delo Nikole Tesle i otvara mnoge teme i priče vezane za Teslu i njegov život. Samo da se na trenutak vratimo i na večerašnji događaj. Ono što je bitno, to je događaj koji je namenjen široj javnosti, dakle nije striktno vezan za nauku i ne predstavlja, dakle, naučni skup, je li tako? Jeste. Večeras u muzeju, znači gore u galeriji, bit će prikazane slike, znači od Nikole Tesle, ima misli ispisane, takođe u konferencijskoj sali pokazat će se Teslina čarolija. To je jako zanimljivo da dođe narod da pogleda i da vidi. Biće pušteni filmovi 3D animacije, Teslini patenti, pronalasci i mnogo toga. Dragana, šta je još što biste istakli kao značajno i zbog čega onako ljudi, građani Leskovca treba da dođu i da posete ono što ste pripremili u Narodnom muzeju? U svakom slučaju, sama ideja o izgradnji Teslinog tornja potiče iz naroda, izvinite. Samim tim gledali smo da približimo, znači, široj masi, da to bude na što jednostavniji način kako bi svako razumeo. Program je namenjen bukvalno za sve uzraste, ima od svega pomalo i to je to što bih rekla. Uglavnom neka dođu pa ćete da vide kako će to sve da izgleda.
Dušane, kada govorimo uopšte o akciji Izgradimo Teslin toranj u Srbiji, opet se tu vraćamo na onaj finansijski aspekt i čini mi se da je taj aspekt nekako nezaobilazan kada govorimo o mnogim temama. I opet se tu nameće pitanje donatora. Koliko i da li se je odmaklo po pitanju broja onih ljudi koji su pokazali spremnost da putem donacije učestvuju u ovoj akciji? Pa mogu da kažem znači da je ogroman broj ljudi uključen, čak se nude i odgovarajuće pozicije, zemljišta, ali ipak treba sve kockice da se slože. Koje su to kocke? Ili ima mnogo kocka? Ima mnogo, baš ima mnogo. Da kažem za Teslu, Tesla nije samo naučnik i pronalazač, znači on je i vizionar i veliki humanista. I nikad nije svoje znanje upotrebio za ličnu korist, niti financijsku, niti drugu, niti zloupotrebio. Događa se, međutim, na drugu stranu, da mnogi Teslini pronalasci i vizije se upotrebljavaju na pogrešan način. Pa možda treba i ljudska svest da dođe na nekom nivou da bi moglo da se realizuju neke stvari. 156 godina od njegovog rođenja se obeležava danas. Na samom početku razgovora ste istakli da se ne zna toliko o njegovom životu i o njegovom radu. Po vašem mišljenju, šta je ono što bi trebalo da se promeni na tom polju, počev od onih najmlađih generacija pa nadalje? Mnogo toga. Mogu da kažem jedno. Mi smo udruženje, znači, iz naroda. Znači, sve što radimo, mali broj nas financira. A pored toga, vršimo i prezentacije po školama. Na svaki način pokušavamo narodskim rečima da približimo Teslu. Ne pričamo tehničke teme da narod ne bi to razumeo. Znači, narodskim rečnikom približavamo Teslu. Ja sam snimao 2 dokumentarna filma koji, znači, opet govorim, narodskim rečnikom govore o Tesli. I šta se događa? Ljudi koji su zatrpani raznim informacijama kroz medijski prostor, kada pogledaju ovaj film, prosto su zaprepašćeni, pa šta je ovo Tesla sve radio? Za mene Tesla nije samo, opet kažem, naučnik. Tesla je po meni nauka budućnosti. Nema deo gde se ne vidi Teslino deo. Znači, ne postoji deo od medicine, ne znam kratka emisija da ne zamaram, znači, kada neko samo delić Teslinog dela spozna, on postaje vezan za čitav život. Isto da kažem da nisam ograničen, da sam upoznao i druge svetske ličnosti, mnoge druge stvari. Što se tiče Tesle, ušao sam kao na kratko, ali možda sam ostao malo duže. I moja želja je da što manje u poslednje vreme saznamo Teslu ili otvarane slučajne granice, znači ogromna je tema. Znači, po meni, Nikola Tesla je nauka, znači posebna nauka i nauka budućnosti. Film koji ste pomenuli, svi naši gledalci mogu da vide ujedno i na YouTube-u, čini mi se. Da, Teslini patenti i pronalasci, to je dokumentarni film koji traje nekih 10 minuta, u kratkim crtama govori o Teslinom delu, znači da ne zamori narod, ali znači da na kratak i jasan način kaže barem delić o Teslinom delu. Ja se iskreno nadam da će skup koji će biti održan večeras i čitava manifestacija doprineti upravo ovim ciljevima koji ste vi naveli. Želim vam puno uspeha i u daljem radu udruženja i da na večerašnjem događaju protekne sve kako treba. I najlepše vam se zahvaljujem na razgovor. Hvala puno. Hvala na pozivu.